Hello, trebati ljudi, dobrodošli ljudi u novu epizodu Brdovitog Balkana. Kao što se sjećate, u prošloj epizodi smo ljudi radili baliranje one naše slame sa njive i doterali smo slamu na, to jest na farmu. U ovoj epizodi ljudi došlo vrijeme za tanjiranje, da pripremimo ljudi njivu našu za setvu. Inače, opet gledam u stranu, ako se slučajno desi da zabode face cream, iako sam ga čačkao nešto, pomerao vamo tamo, opet ne čini mi se kao da radi kako treba, ali nadam se da neće bar zabadati. Ako bude bio neki delay, to nema veze, samo da ne bude da mi zabode facecam i tako dalje. Uglavnom, kao što sam rekao, danas ljudi idemo tanjiramo našu njivu, vidjet ćemo, možda još neki posao odradimo, uslužno zaradimo neke pare, naravno ako budemo imali vremena, kad budemo istanjirali. A preuzim će klipa, bojte ostavite taj like, share, subscribe, a mi prelazimo na posao. Evo nas ljudi na farmi i sad vidim kao da mi je facecam imao neki delay. Nemam se, valjda će raditi kako treba. Ulazimo ljudi u Belorusa i idemo da zakačimo našu tanjiraču i evo vidim se opet facecam trko. Sad ću da izlupam sve, znači sve ću da izlupam. Ja ne mogu da vjerujem šta se dešava s ovim facecamom, zašto zabada, koji mu je đavo? Stvarno ne znam, evo izgleda sad da radi kako treba, ja se nadam da će nastaviti da radi. Malo sutra radi, aj bože, ja ne znam stvarno ljudi šta se dešava s ovim programom. Evo sad sam izlupao telefon, sad će valjda raditi. Znači izlupat ću sve, na kraju nervira me jako. Znači jako me nervira, sve mi jako ide na živce. Znači, bože. Idemo polako, znači s Belorusom, ma ne, ne vredi, ovaj facecam je kritičan, evo vidim sad da je, da ima delay neke, udario sam i banderu. A rođače, nekad ovako sve krene, znači idemo majčino, ne vredi ljudi, nastavljamo bez facecama, ne vredi, ovaj facecam je kritičan, ili ću morati, vidio sam da mu, da mu smeta ovo ovdje mjesto, ne vredi, ću vidjeti da ga pomerim, evo facecam crko. Evo ovako ćemo. Znači vidio sam da mu sme da na ovom mjestu koči, kad pomerim facecam negdje drugdje, on radi kako treba. Samo na ovom mjestu kad stoji on koči. Tako da ništa ljudi, idemo polako bez facecama, šta se radi, već se navikli za njih nekoliko epizoda, sve radimo bez facecama, tako da ćemo raditi i ovu, ne vredi. Radi sve dobro dok ne upalim snimanje, kad upalim snimanje onda odjednom počne da zajebava i tako. Tako da ja stvarno ne znam šta uraditi. Najvjerojatnije ću vidjeti da sutra, ako kad budem upatio vremena, da probam da popravim onaj Irion. Jer, kako se zove, jako me nervira ovaj droid webcam. Ništa, krećemo ljudi polako sa tanjiranje, kao što možemo vidimo pada kiša. Ali ovog puta je dan i ovog puta odmah tanjiramo, nećemo doremo, tako da ja mislim da ovo ćemo brzo odraditi. Naravno vidjet ćemo nešto da odradimo još uslužno ako budemo imali vremena, kako se zove, da zaradimo neke pare. Imamo 7500 evra, nije malo para, ali trebali bi da zaradimo neke pare da vidimo, kupimo valjak. Naravno, našao sam neki valjak iz uvoza, sam ne znam koja je trenutna, koja je cena njegova, ali dobro, vidjet ćemo koliko je para pa ćemo vidjeti njega da kupimo. Naravno, moramo ljudi kupiti lajma ili ti kreća, da bacimo kreć po njivi. Iako sam ja sad bacio kreć, to jest ne kreć, nego bacio sam džubrivo po ovoj njivi veštačko, tako da možda lajm i ne treba, ali opet bilo bi bolje kad bi ga bacili. Evo vratim malo rikad pošto vidimo ćošak ovdje da nije odradilo. Tako sad jeste, ok. Ajmo polako ljudi da vidimo kako ćemo, naš traktor je jako prljav, kao što možemo imati, znači prljav je katastrofa, ali dobro, ne veze, izdrži još malo, kako se zove, ovako prljav,
Evo, već smo potrošili ljudi do sad, od početka farmi, od početka Brdovitog Balkana do sad smo potrošili ljudi sa ovim traktorom 56 litara, znači na ovom traktoru smo potrošili. Tako da ono, kažemo, dosta goriva smo potrošili, potrošili smo trećinu goriva. Ali dobro, evo kao što možemo imamo, idemo polako, hvatamo ovaj ovdje deo koji je, kako se zove, najstrmiji. Ali naš Belorus to vučala ga nije za treniranje po kiši. Izgleda da njemu to i nije neki problem. Kao što možemo imamo, znači on to vučala ga nije za malo, prošla je sve baca blato, ali to nije ništa strašno. On to vuče bez problema. Odradimo prvi krug ljudi, idemo drugi, krećemo polako, samo treba da vidimo da ga okrenemo nekako i samo malo da ga ispravimo, spustimo trenirač i krećemo ovako. Znači ljudi, Belorus i ova zmajevka trenjeračan su top kombinacija, kao što možemo imati. Znači zmaj se igra sa ovom trenjeračom, znači vuče je odlično, bez problema većih, malo nekad se možda desi da zapne, ali to nije ništa strašno, uglavnom vidimo da vuče, iako ova tanjirača zahtjeva 140 konja, ako se ja dobro sećam, a naš traktor ima 95, tako da ono, malo je veća tanjirača što bi trebalo za njega, vidimo da on to savladava ovu tanjiraču lagano, tako da džiđarica, možda ovaj naš traktor je čipovan pa ima, ne znam, 130 konja. Ne znam uopće da li je to moguće da ovo Belorus bude čipovan i da ima od 95 na 130 konja, ali dobro. Kao što možemo vidimo, idemo polako, malo ga menjač zezda, kao što možemo vidimo. Ali dobro, ubacio je treću brzu, a na reduktoru spora. Idemo 12 sat uzbrdo Laganjeze, malo možda prošlajfuje, ali to nije ništa strašno. Ovo će mi ljudi brzo završiti, morat će vidjeti možda neki nešto da odradimo da bi zaradili neke pare, da bi vidjeli. Moramo vidjeti pošto je valja, pošto i trebali bi izvaljati ovu njivu. Ali dobro, ja kažem, živimo vuče, malo sad prokliziva, ali vuče i dalje. Vuče Belorus i dalje to Laganjeze, vidimo da čadi, naravno svaki Belorus mora da čadi, pa čak i nov Belorus ljudi kad izađe iz fabrike on čadi. Znači Belorus nije Belorus ako ne dimi na uslu ko Smederevac. Evo, idemo još, ja mislim da nam da će nam ostati ovdje, pa ja mislim da ovo što nam je ostalo ovdje nećemo uspjeti da obuhvatimo sad u uglaženju, tako da ćemo morati još jednom sići, ali dobro, ne ves. Uradit ćemo svakako to sad jedno silaženje, više manje, to nam sad i nije ništa previše bitno. Ali dobro, vidimo znači da je prošlo dosta ljudi, odmorila se njiva, iako mi nismo tanjirali, tj. Nismo je istanjirali, pa smo je ostavili, već smo je ostavili nepotanjiranu da odmori, tako da vidjet ćemo kako će biti, kakav će biti prinos sljedeće godine kad je u pitanju ovako, znači, a dobro, gledat ćemo ovo uspjeti, obuhvatimo, sada ćemo vratiti pošto smo mislim preskočili malo, evo ovako, gledat ćemo čak i uspjeti ovo da obuhvatimo sve, tako da ne moramo da silazimo, već odmah idemo uzbrdo i to je to. Da, pa i prošli put smo isto obuhvatili sve. Nismo ništa preskočili, tako da ovo odlično ljudi, evo kao što možemo malo ćemo samo da odmaknemo da i ja mogu to lakše da vidim. Znači, ostaće malo, ne vezi, ostaće malo, znači polovine njive, ali dobro, ne vezi. Sad ćemo mi to da izvučemo, kao što možemo, opa, on je ubacio brzu i ja to nisam primetio na reduktoru. Na reduktoru je bio brzo i evo kao što možemo, evo sada malo je, jer je stao ovdje na ovoj brdici i kao što možemo, malo se pomuči, ali ide, uzvlači. Ja sam mislio da će biti
problem sad jer je stao bukvalno na brdicu, ali nije bio problem kao što može joj uzaći. Uzađe on to laganjeze, ništa, idemo, sad ćemo da krenemo. Dole idemo. Ovako. Spustao tenjerač i krećemo, samo ćemo roknuti u reduktor u sporu da ga ovog puta ne bi vratilo u nižu, već da on ma ide sporom. Da, kao što mi govorimo, udvlači on to laganjeze, usporio je na 10 na sat, ali udvlači, evo sad ljubaš, to je to. To je to ljudi, GG, mi smo završili ovdje sa tanjiranjem, ova naša njiva poprilično, mislim ovu našu njivu poprilično brzo mi to odradimo, tako da, kako se zove, op, op, op. Oj, kako me zabaci. Tako da, možda čak imamo vremena ljudi da odradimo još jedan posljedići. Kako se zove. E sad, nisam gledao da li ima neki posljedići za tanjiranje. Šta je ovo? Ovo je baliranje, to mi ništa. Ovo je bacanje džubreta, koliko ovo, 1,8 hektara da bacimo, 3200 evra zaradimo. Možda bi mogli to dodradimo, ali opet ne želim da trošim džubre na, na ove poslove. Imamo oranje i imamo setvu, možda nam je najbolje oranje da vidimo da odradimo. Jo, velika njiva ljudi, velika njiva, ali vidjet ćemo da li da odradimo to ili da odradimo ono bacanje džubreta, jer ćemo na bacanje džubreta zaraditi 3000 evra. Jedino je problem što moramo da koristimo vjerojatno naše džubre. Vratimo tanjirač nazad na mesto, koja ćemo traktor za sad da vidimo mi to. Jel mi moramo da koristimo naše džubre ili možemo da koristimo njegovo, sad ćemo da vidimo. Čekaj, ne. Što sam sad uradio, aj fuck, sad sam izgleda uzeo to i moramo to raditi. Ja sam mislio da možemo da, kako se zove, a ne, mislio sam da vidim da li mogu ja da uzem, da li možemo njegovo džubre da uzmem, znači koristimo njegovo džubre, a ne naše, ali izgleda da ne možemo. Sad ćemo uzeti časom ovo da raširimo do kraja, da spemo džubre. Idemo da vidimo mi tu njivu, gdje je to, to je negdje vamo iza koliko ja mogu da vidim, sad ćemo da vidimo. Znači, ta njiva je... Čekaj. Aha, 24. 24, gdje li je to? Ne vidim nigdje 24. Evo je, uj, suce ti kolika je njiva. Ok, idemo ovuda. Ogromna je ljudi njiva, ali dobro, valjda će imati dovoljno džubreta za odradim ovo. U koji mi frame drop sad bio. Ništa, idemo, znači ovuda pored naše njive. Ja se nadam da će biti ovi 600 litara što imamo trenutno ciklonu dovoljno. Znači ovuda prvi put idem ljudi ovdje, nisam nikad išao po ovom dijelu mape, kao što možemo vidimo, aha i ovdje ima neka farma kao što možemo vidimo. Da, i ovdje je bila neka farma, čekaj gdje je 24. Ovamo pravo.
Vamo pravo. Znači, 24 bi trebalo bude ovo ovdje, ja mislim. Ovo ovdje, ja mislim da je 24. Sad ćemo mi to provjerimo da li je to 24, ja mislim da jeste, da to je 24. Ljudi, vidite kolika je ovo njiva zapravo. Ja mislim da mi nećemo imati dovoljno džubreta ovdje za ovu njivu. Ova njiva je ogromna. Ništa, vraćamo rikvet pa ćemo vidjeti kako ćemo i šta ćemo, jer ova njiva je baš ogromna ono. Idemo polako pa da vidimo. Iako ovo ide, da kažemo, brzo, poprilično, ali i ovaj naš ciklon je širok, da kažemo, dosta. Ali opet vidimo, znači, da je njiva poprilično velika, znači, preko skoro 2 hektara njiva. A ovdje je uz brdica jako velika, vidimo, znači, da nam traktor usporio poprilično, išao je 13 sati. Evo, sad smo uzdaši, već odradili, kaže, 10%, a potrošili smo 10% u ciklonu. Možda čak budemo imali dovoljno džubreta, kako se zove, za ovu njivu, ali opet vidjet ćemo, ja se nadam da ćemo imati dovoljno, da ne moram se vraćati 100 puta sad. Za ovu njivu, iako je ovo ljudi 1000 kila džubreta poprilično skupo, a mi ćemo da raditi nego mi oko 3500 evra za ovo. Koliko ćemo biti zapravo biti u plusu dok mi sad otplatimo ovo džubre, otplatimo gorivo, naše vreme, pitanje je koliko ćemo biti u plusu ovdje, ali dobro, ne vez. Potrudit ćemo se ono da što manje džubreta potrošimo, već smo nekih 30% potrošili, a odradili smo, kaže, pola njive, tako da kažemo da nije loše. Evo, idemo sad ovako ovdje. Ako bude reklo da smo odradili skroz, bolem uvo, ja neću i bacati cijelu njivu. Slučajno ovako ostane ovako ovaj delić, kako se zove, da nije bačeno, a on kaže da je bačeno, mi nećemo ni bacati to. Baš sad briga, jer ako gazda misli da je to dobro bačeno, bit će dobro bačeno. Mislim, nek bude po njegovom. Uglavnom, evo mi idemo drugi krug, potrošili smo skoro pola ljudi ciklona, džubreta. Evo već usporavamo ovdje, znači baš bukvalno na sredini njive, sad nije baš na sredini. Vidite koliko je bukvalno usporio, 13 na sat idemo, znači sa 18 na 13 bukvalno. Ovo ja mislim da ja ne bi imao šansi ljudi da tagiram ovdje, vidite koliko ja usporim kad bacam džubre, zamislite još kad bi tagirao ovo, ovo nema šanse da bi ja mislim istagirao. Nema šanse, ja mislim da bi ovo istanjeno, znači, teoretske. Ali dobro, evo vidimo, znači, polako stižemo do dna njive. Sad ću vidjeti da se okrenemo, pošto kaže da nije gotova njiva, tako da ćemo uzeti sad mi da smanjimo ovo najmanje što može. Znači, može 10 metara najmanje. Sad ćemo mi to 10 metara da odradimo ovdje. I taman, pa dobro, nije baš taman, ali dobro. Hvata, da kaže, poprilično je koliko baca, 65 litara baca u minuti. Tako da, ono, ja mislim da ćemo imati dovoljno džubreta. Ostalo nam je nekih 230 litara džubreta, tako da, ja mislim da će imati mi ovdje dovoljno džubreta za cijelu ovu njivu, što je odlično. Kao što možemo imati, ide to sasvim lepo. Da radit ćemo nekih 3500 evra, ako se ne varam. Na ovom bacanju džubreta. Na ovom poslu, što bi se reklo. Idi bre u džavola. Evo, i ono mi iskoči, ne, sada mi iskočeš kad bacam džubre, džubre jedno.
Znači, potrošit ćemo nekih 450 litara, ja mislim, džubreta. Da, evo da, gotovo, kaže kao da je gotovo, ali ajde da bacimo i to do kraja. Ajde, šta sad, kad smo već toliko bacili, bacimo do kraja. Ajde, kad se, kad već radimo, radimo kako treba. Ajde, koga šiš. Neću sad za tako malo da sad kao odrače. Evo ga, to je to. Bacili smo, evo da malo je ostalo, to je to. Ništa, vraćamo se ljudi. Tako. Ubacimo bržu i idemo polako mi nazad na našu farmu. Ja se nadam da će naš Belorus ući ovdje u četvrtoj najbrzoj. Jer je, vidite koliko je zapravo ovo brdo, vidite vi koliko ovo je zapravo strmo. Znači ovo brdo je poprilično, evo vidimo, usporava, ali ja vidim da će uzvući. Uzvuče je, odlično. Znači potrošili smo nekih skoro 450 litara džubreta. Sad ćemo mi to oduzemo da naplatimo. Samo malo, evo ga. To kompletno kolekt, to je to. 2700 eura, čemu 2700 eura kad smo mi kao zove, za nije bilo 3500, kako? Čekaj, nije bilo 3500, mi nije jasno sad ovo, kako sad od jednog 2700 kad je bilo 3500, ako se ja ne varam. Lorenz, radite, znači neki 2500 džubreta smo potrošili, sad ne znam koliko prilike smo potrošili džubreta, to jest vrijednosti. Nisam ni gledao koja je koliko košta džubre, ali sad ćemo da vidimo. Imamo mi ovu paletu, znači džubre košta 2000 evra, 1000 litara. Mi smo potrošili, koliko smo rekli, 650. 650, znači, pa ajde neke 5, znači 1000 evra smo potrošili ljudi. Džubreta i 1000, čekaj da radimo, 2700, ako se ne varam, znači 1700 evra smo u plusu. Znači još gorivo što bi odbili, znači što potrošili, ali nismo potrošili što puno, možda neki 5-6 litara goriva smo potrošili, ali opet, kako se zove, to je neki, ajde, 1500 evra smo, da kažem, u plusu. Što nije loše, ali opet, ono što mi mora koristimo naše džubre, to je malo glupo. Sad će otpustimo da mi naspemo ovo džubre kod nas ciklon, jer će nam trebati, jer ćemo morati sejati onu tamo njivu, to jest ja ću sejati, to neću snimati setvu opet, jer sam snimao već jednom setvu. Uglavnom, ja ću sad vidjeti ljudi da odradim tu setvu. A ovdje završavamo ovu epizodu, nadam se do klipa, ako jeste obavezno stavite taj like, share, subscribe. Ja ću vidjeti ljudi da se pozabavim s ovim programom za facecam, da bude od sljedećeg klipa, to je sljedeće epizode facecam. Tako da, lepo vas ima i...